Hvala vam na lijepim riječima i na dobrodošlici. Ja se nadam da sam došao, siguran da sam došao u jedan fudbalski grad koji zaslužuje čak i po meni neku veću medijsku pažnju. Klub koji ima tradiciju, koji iznedrio dosta dobrih i kvalitetnih igrača. Što se tiče reda, rade, discipline, mislim da će tu, neće biti nikakvih problema. Mislim da i uprava kluba na čelu sa gospodinom Nikolićem je za ovaj mali kratki period kad sam ja ovdje učinila dosta. A što se tiče stručnog štaba i rada, mislim da, mislim da smo napravili jedan dobar stručni štab. Da sam, na neko moje insistiranje, sam tražio gospodina Manića da bude moj pomoćnik. Jer ja mislim da svaki grad koji ima takvu fudbalsku veličinu, da bi on trebao da bude, u tom klubu, jer sami znamo šta je on dao i srpskom fudbalu i korejskom fudbalu. Imam veliko poštovanje prema njemu kao igraču, naravno i kao treneru i čovjeku. Naravno da su tu i kondicioni trener, ja ga zovem Profa. Svi ga zove tako. Profa, da je tu trener golmana Jončić. I mislim da smo mi napravili jedan dobar stručni štab koji može da iznese sve to i čak da napravi neki rezultat. Naravno, ne neki rezultat, nego rezultat u okvirima očekivanja kluba. E sad, to zavisi mnogo od nekih drugih stvari, ali mislim da to polako ide sve svojim tokom i nadam se da će to biti sve onako kako treba. Ne želim nešto puno mnogo da obećavam, ali kada počne prvenstvo i kada uđemo, onda će se sve pokazati da li smo radili dobro ili loše. Radivoje Maniću, da li je trebalo da dođe Dražen Dukić ovde pa da ti konačno dobiješ neophodnu afirmaciju koju si slušao i ranije u svom Radničkom? Ja bih se pre svega zahvalio i Draženu i predsjedniku Zoranu Nikoliću za što su mi pružili priliku, iako nisam se znao sa Draženom pre ovoga, insistirao je da mu ja budem pomoćnik i jedino ono što ja mogu sada da obećam jeste da ću se truditi sigurno da svojim radom, zalaganjem i ponašanjem i na terenu i van njega pomognem maksimalno i Draženu i predsjedniku i igračima i klubu, da naravno klub podignemo na još veći nivo koji je bio do sada. Sigurno neće biti lako, ali trudit ćemo se svi maksimalno i eto, počele su pripreme, sve je krenulo, da kažem, onako kako treba. Svi rade maksimalno, trudimo se, svako zna svoj posao, razumemo se, svi smo bili u fudbalu, tako da jednostavno kada se tako radi možemo očekivati sigurno nešto dobro. Ja se nadam da će tako biti do kraja priprema. Još jednom kažem, Dražen je iskusniji od mene što se tiče tog trenerskog posla. Mogu mnogo toga da naučim i drago mi je da sam pored njega. To se vidi na svakom treningu, nešto novog. Što je novo i za mene čak, iako sam ja u trenerskim vodama, ali ovo što je, ipak je to nešto na nekom većem nivou i sigurno da mogu mnogo što da naučim pored njega i nadam se da će ovaj stručni štab uspeti da napravi jedan dobar rezultat koji će zadovoljiti apetite svih ljubitelja fudbala u Pirotu i samog grada. Gospodine Dukiću, ja nisam bio u Pirotu kada ste došli, bio sam na odmoru i jedva sam čekao, pravo da vam kažem, da se vratim i juče prekjuče odmah sam popodne došao na prvi trening da vas vidim i mogu da vam kažem da je vaša pojava ovde izazvala emocije u meni s obzirom da sam pratio vašu karijeru, da sam grdne utakmice prenosio dok ste igrali po beogradskim klubovima i tako dalje. Tako da, ono pitanje koje obično postavljam ljudima koji dođe u Pirot, da li znate gde ste došli, vama ne mogu postaviti, jer vi Radnički znate dobro. Pa, da vam kažem, Radnički, ja sam odmah na početku razgovora rekao da ja izuzetno uvažavam fudbalski klub Radnički i grad Pirot i tu fudbalsku javnost koja je veoma probirljiva. Ovdje ljudi znaju fudbal, ovdje ljudi poznaju fudbal. I onda još, za mene je to još neki veći motiv da se ja dokažem. Naravno da znam gdje sam došao i nikakav nije problem. Ja kao trener da ne mislim da mogu da napravim
u ovom klubu, da napravim neki dobar rezultat i da čak i možda afirmišemo nekog mladog igrača i da podignemo to na neki veći nivo, ja ne bih ne dolazio. Ja želim izazove i uvijek sam spreman na to da dam sebe u službi sam ovoga kluba, jer je klub iznad svih nas. Ja to ne govorim samo sad iz neke kurtoazije prema Radničkom, nego u bilo kojem klubu da sam radio, ja dajem sebe dok sam tu. I to je moj klub. Inače, ja imam svoj klub koji je u Beograd, ali onim klubima koji radim, ja ih smatram svojim dok se vjerujem.